On snima sve vrijeme ili tek sad krećeš da snimaš? Sad krećem da snimam, odnosno okay. Već snimamo. Dobro jutro, veliki pozdrav šaljem svima. Vi pratite misli Team Sinergija jutarnja kafa. Moje ime je Nora Kalapati, drago mi je da ste odlučili današnjim jutarnjim kafu popijemo svi zajedno, da se družimo, da ovaj divan i magičan dan započne u divnom društvu, divnu energiju, divnom raspoloženju. Iskreno vjerujem da ste mi super sjajni, da ste spremni za naše današnje druženje, da je kafa, voda, sok, čaj negdje tu pri ruci. Spremite se, sigurna sam da će ovo biti jedno jako zanimljivo druženje, imamo super sjajnu damu tu sa nama. I svaki put kada ona dođe tu kod nas, uvijek bude dinamično i zanimljivo i jako puno pitanja i potpitanja, zanimljivi pristup i zanimljiva perspektiva, puno stvari nas zanima, ona izuzetno strpljivo odgovara na naše pitanja i zaista toliko znanja ima, toliko iskustva, kroz primjere objašnjava što jako volim, izuzetno sam joj zahvalna i jako volim ja lično da se družim sa njom, tako da sam veoma srećna što ovog jutra tu sa nama, što ćemo zajedno popiti našu jutarnju kafu. Vidjeli ste najvi ovog jutra, nje sa nama Olivera. Olivera, dobro jutro i dobro ti nama došla. Jako mi je drago da si konačno tu sa nama. Kako si nam draga, jesi spremna za još jedno druženje sa svima nama? Jesam, dugo čekam. Ja sam malo zaboravila, bila potpuno na to, imala sam nekih seansi ovih dana, pa sam bila u drugoj dimenziji potpuno, ali podsjetila si me, tako da drago mi je da ovaj konačno pričamo o ovome. Prošle put se nije dalo, ali smo našli način, tako da ovaj... Sad je vrijeme. O da, sad je pravo vrijeme da čujemo ovo o čemu ćeš nam pričati. I još prošli put kada smo najavili ovu emisiju, zaista mi se čini kao nešto zanimljivo, nešto drugačije, jezik svjetlosti. Šta zapravo jeste jezik svjetlosti? Da krenemo od toga jer ja prvi put čujem na ovaj način. Šta je zapravo jezik svjetlosti? Ok, ono što za mene, što je mene vuklo da počnem da se interesujem za to, je prosto neki... drugačiji jezik koji sam ja negde još od svojih ranih 20-ih vidjela u snovima. Ja sam to vidjela kao pismo koje sam ja pisala na nekom svitku, slično ovome koji imamo kod svog vrata. I onda sam ja to čitala sebi u snu, ali ne bih se sećala šta sam izgovarala, niti sam razumevala šta je to što sam izgovarala. I to su snovi koji su se ponavljali i za mene su to simboli. Zapravo, jezik svetlosti su geometrijski simboli koji u sebi nose određene informacije i kodove koje naša podsvest prima, pošto naša podsvest komunicira kroz slike i kroz određene simbole, to prevaziđe neku blokadu mentalnog uma i uđe direktno u podsvest tamo gde je potrebno jer nosi određenu svetlosnu vibraciju, svetlosnu transmisiju. Međutim, ono što nama poznato je što mi svi možemo da vidimo kroz neke mandale ili neke određene geometrijske simbole koje imaju određeno značenje, koje možda mi nismo svesni, ali smo iz nekih programa koje nosimo iz prošlosti, prosto naša podsvest, naša energija zna što to znači, ili nosimo iz nekih drugih svetova. Ja imam takve klijente i znaš da ja o tome pričam i rado pričam o tome. Tako da To je izlazilo isto i sad prosto ti neki simboli koje ja vidim, ja sam to ranije prvo videla i nisam izgovarala i ako sam čula nisam se sećala što je to što sam ja izgovarala, su uglavnom spiralnog oblika, kružnog oblika ili tako neke osmice, spirale, nešto što iz tih spirala može da se izvede. Oni imaju određeno značenje, ja tada nisam znala da je to možda određeni jezik koji sam ja možda nekada u nekom trenutku poznavala ili govorila ili na nekom drugom nivou se koristi. Međutim, sama svetlost je jezik. Znači, mi kad vidimo određenu boju ili određenu, što ona nosi vibraciju, naše biće to razumeva na određeni način. Tako da i zvuk je jezik svetlosti isto tako. Mi možemo da ga čujemo na različite načine, ali kada tako kopaš dugo po svojoj podsvesti i po svojim sećanjima, dođeš do određenja. Za mene je uvijek vuklo. Ja sam slušala jako dugo, od kako sam počela u stvari da se bavim, slušala sam određene kanale, ljudi koji kanališu taj jezik i koji govore da je to jezik sa određenih zvezda ili sistema iz kojih oni dolaze. I stvarno kad ih slušate, oni zvuče različito. Svako tu nosi svoju energiju, tako da koliko je to sad jezik nekog sistema ili neke grupe, ja to sad ne mogu sa sigurnošću da tvrdim, ali mene to vuklo. I slušala sam i onda sam istraživala te svoje snove kroz neke svoje seanse
I htela sam u jednoj seansi da počnem da govorim taj jezik. To je bila seansa koja je bila seansa kvantne hipnoze, znači nije ovaj metod koji ja radim, ali sličan, isto je regresija u pitanju. I ja tokom te seanse nisam mogla to da počnem da izgovaram. Ja sam viđala da sam mogla, ali nisam mogla da izgovaram. I posle izvesnog vremena se to desilo samo od tebe, ali to nije bio ni malo prijatan proces, zato što to su kodovi zapravo, koji dolaze i zaista idu direktno u energiju i po onome koliko ja shvatam idu u podsvijest direktno, idu sa određenom namerom, kada znači onaj koji izgovara to šalje sa određenom namerom. Ja, kako sam to ja doživljavala, to dolazi direktno iz moje energije, iz moje duše, to jeste neko tečenje koje ja imam u sebi. Ta duša i duše na onom nivou na kom ja radim, oni telepatski komuniciraju. To nije potreba nikakav jezik koji ti izgovaraš i to jeste određena vibracija, ali i po svojim klijentima sam videla jer su neki od njih viđali u seansama kada odemo na više nivoje, na duhovni nivo, pogotovo kada radimo sa temom, kako dolaze neki simboli, neki kodovi koji nešto njima rade i menjaju im vibracije. I oni tek kad odu na duhovni nivo mogu da prime zapravo te kodove. E tako kad sam ja prvi put počela nešto da izgovaram i to je tako izgledalo, ja sam prosto morala to da radim. To je meni nešto onako guralo da i telo da izađe napolje. Ja sam bila bolesna jednu nedelju dana prvi put, zato što sam imala prehladu, bolelo me grlo, istilo se ovde nešto, znači to jeste energija koja pročišćava svo tebi, ona je morala znači u meni prvo da raščisti neke stvari da bih ja mogla uopšte da izgovaram i početku mi je bilo čudno i nisam htela to ni pred kim da radim, a nekamo li ovako javno, zato što mi je zvučalo čudno. Drugo, ja nisam razumevala, ne razumem ni sada šta je to što ja izgovaram. Ja nešto izgovaram i tačno znam da izgovara nešto onako više od mene, jer pogotovo kad to malo duže traje, prođe kroz moje srce prođe i ja osetim negde na nekim snimcima koje pravim se vidi da se nešto dogodilo tog trenutka i ne mogu mnogo dugo da iznesem tu vibraciju. Ja još uvek negde to vežbam da radim i šta me je sad nagnalo, prosto mi je vuklo. I ovi drugi ljudi koje sam ja slušala, uglavnom, što se mene tiče, su sa američkog govornog područja, zato što ja taj jezik dobro razumem, pa onda prosto zato to slušam. Ali, na primjer, isto mi se dešavalo kada sam radila u Sloveniji, ja sam neke klijente morala slušala na slovenačkom, jer automatski oni krenu da pričaju na slovenačkom kad su u tanci. Meni se tu dešavalo nešto, ja sam prosto osjećala kako mi se tu otvaraju neki kanali i nešto mi se tu čistilo i dešavalo. Što sam na tri različita jezika zapravo i tog trenutka negde radila, morala sam odjednom da razumevam, ja mislim taj jezik nije toliko sličan kao što je naš, kao što se nama čini da je sličan, uopšte nije sličan, ali nekako sam razumevala i počela sam vremenom sve više i više da ih razumem. Ovo, kad se dovoljno udubim, ja mogu da dobijem informaciju, ali moram da sačekam. Ta je to što sam ja, otprilike na što se odnosi, koja je namera koja je prošla sa time, ali ne razumem. Znači, tako, za mene je ovo jezik duše, jezik moje duše. Sad svi znamo da imam pesmu duše, svako od nas ima svoju određenu vibraciju koja može da se izražava kao zvuk. I to mogu biti određeni, znači jezik svetlosti, i simboli koje ja vidim mogu da se izražavaju kao određeni tonovi. To su tonovi koje ja proizvodim u tog trenutka koji zvuče kao jezika. Kada bih se dovoljno opustila, to bi verovatno zvučilo kao neka pesma. I ja to doživljavam kao pesmu duše koju svako od nas ima. I imala sam klijente baš u skorije vreme, pre prošle nedelje, bila jedna seansa u kojoj je žena bila na određenom nekom nivou, na nekoj planeti, gde je ona tu radila neke ritualne radnje nekim tonovima i na nekom drugom jeziku koje je izgovarala i koje je trebala samo da ponese u sebe. Nije ga izgovarala i nije se trudila, znači nije to bilo potrebno, ali samo da ima tu vibraciju u sebi. I zapravo to je ta vibracija nivoa ili mesta odakle ste vi, odakle dolazite. Tako da to je onako kako ja doživljavam, ali znači nekako otvoreniji ljudi u posljednje vrijeme za to i možda se na našim prostorima ne čuje toliko o tome, ali počeli su da mi se javljaju ljudi koji su sami počeli isto tako od sebe to da kanališu, a nisu otvoreni, jer me pitaju kao mogu dođi, jel možemo mi na seansu kod tebe koji već govorimo nešto, zato što ne pričaju vjerovatno o tome jer ne znam šta im se dešava i misle da su u nekoj psihozi, prosto ja sam to svesno tražila, ali ima ljudi kojima se to dogodilo samo od tebe.
pošto se tim ljudima koje ja slušam dogodilo samo sebe u nekim meditacijama ili u nekim duhovnim radovima, meni se, na primjer, isto dešavalo, znači nije bilo prijatno iskustvo posle toga seanse, zato što ja odjednom počela polju ljude oko sebe da čujem, sem što sam osjećala tu vibraciju, ja sam čula neke jezike, znači kako neko prođe pored mene, ali to uopšte nije zvučalo isto, nije isti jezik. Sad govorim, primjer, kao kad se nađete, sad odjednom odete u Englesku pa čujete engleski, odete u Nemačku pa čujete nemački, vi znate da je to jezik. Ali ja sam oko sebe, evo tako kako su ljudi prolazili, kako koja grupica dolazi, različite neke jezike čula i koji uopšte nisu bili naši, ne one na što smo mi navikli. I nije to kao esperanto, smo se mi dogovorili i sad koristimo esperanto ili svi znamo, sad svi učimo engleski pa znamo engleski, nego su to neki različiti jezici bili. I to je za mene bilo naporno, zato što je bilo onako malo, nisam ni znala tog trenutka dobro šta mi se dešava, ali sam prosto pratila sebe i mi se dešavalo da se probudim ujutru i jednom moram da pričam. Znači ja to pričam ili se probudim i pošto obično spavam sa nekim kristalom, držim kristal na uvu kao da telefonski razgovaram s nekim i govorim na tom jeziku. Tako da, zato kažem, za mene to jezik neke, sa neke zvezde, verovatno, sa koje, sa koje dolazim ili u kojoj sam imala neku prethodnu inkarnaciju. Ali u suštini, pošto svako od nas unese svoju vibraciju, to, to i jeste jezik naše, naše energije, naše duše. Tako da mi izražavamo na nekom drugom nivou. Moram to da te pitam, ono što me onako, izvinite što sam te prekinula, možda prolazi, kako znaš da je to nešto što je dobro, da to nije nešto loše što se dešava sada sa tobom? Kako si se slobodno, možda verovatno je bio na početku i strah i svašta nešto, kako si osjetila da je to nešto što je dobro? Zato što ona vibracija koja je loša te spušta i ne osjećaš se dobro, depresivan si, nije ti dobro ili možda vidiš neke slike koje nisu dobre ili koje te plaše, osjećaš strah uglavnom. I to nije strah, mislim i kad se nešto novo dešava mi osjećamo strah, ali u prvom trenutku osjetiš strah, a posle se više ne plašeš i posle ti to bude prirodno, teče iz tebe. Ali kad je nešto što nije dobro, u kontinuitetu plaši, tu se dešavaju neke stvari koje onda blokiraju i da to radiš. Ili prosto jednostavno nekako svojim bićem znaš da to nije to. Ali uglavnom je zato što tu nisu dobre vibracije, prosto se ne osjećaš dobro u tome. Nije nešto što je podižu, nego nešto što te baš onako vuče naviše. Tako da je to, mislim, i ranije sam to razlikovala, ali tek uz svoje klijente i uz neke energije koje dolaze sa njima, znači tekako sam počela da razlikujem. Zato u početku nisam ni htjela da to izgovaram javno, jer nisam znala šta je to što izgovaram. Ali sada nemam više tu sumnju. Vidim da se nešto dešava i vidim da je to privuklo ljude koji verovatno negde u svojoj energiji imaju to isto, ali nisu svesni toga, nisu osvestili. I prosto, znači, nije to ni tako mala populacija ljudi, kada malo zagrebete, mislim, ja uglavnom to na YouTube-u slušam i kad potražite, malo ima jako puno njih koji kanališu se, da oni govore to je jezik sa Plejada, pa to je jezik sa Siriusa, pa mislim, i zaista oni zvuče, znači ti koji govore, na primjer, da govore jezik sa Plejada, oni svi zvuče slično. I ovi sa neke druge, oni zvuče slično. Ja zvučim, znači, dosta slično kao... kada mi se to dešavalo. Ta osoba koju sam ja slušala, njen kanal se zove Angel Divine, Heather Aguilera se ona zove, ja sam nju uglavnom slušala i meni je to zvučalo tako poznato, što je ona izgovarala. I posle toga ja nisam išla, znači, kod njene neke postoje aktivacije koje ljudi rade. Stellar, koju ja jako volim da slušam, ona je muzičar i ona peva na tom jeziku. Ja često koristim njenu muziku, često koristim u grupnim radovima i u tim vođenim transama kada radimo, pa kada ja ne govorim, onda pustim ta muzika zato što to baš onako podigne. Mislim, i tražite pa ćete čuti. Ona, znači, uz muziku radi, to je to već dugi niz godina radi, ona peva na nekom, ne na jednom, ali na više različitih. I ona radi, na primjer, te aktivacije, tako da sam ja slušajući sve te kanale, znači nisam otišla kod nekoga na aktivaciju, nego sam prosto sama. Mislim, radila sam u seansi, to pa sam na taj način dobila, ali je trebalo vremena da se... Nisam imala nikoga koji je meni u seansi
se na primjer to tražio, ali kažem, imala sam klijente koji su vidjeli neke slične simbole koje ja viđam, koji su njima tog trenutka, pošto su dobijali novu vibraciju, sad ne mogu da vide to svi, to su jako napredni klijenti koji su već dugo vremena proveli radići na sebi, koji su negde očistili dosta toga, pa im je hipofiza čistija, otvorenija, i inače imaju tu neku sposobnost koju koristili, ne koristili, koji, na primjer, su svesni svojih snova, sećaju se šta su sanjali, tako da nije za svakoga, to i ne radi svako, kao što mislim da je to za svakoga, to bi nam bilo poznato i svako bi radio. I sad ja baš ne preporučujem, ali kad je to nešto za vas i kad je to nešto što vaša duša treba da radi, to svi. Kao i za bilo šta drugo. I sad meni jeste rečeno još tada, to je bilo znači pre 2 godine, skoro, da je to nešto što ja treba da radim i treba javno da radim, ali ja sam se borila protiv toga, nisam htjela, baš zato što mi je bilo previše različito, to mi je bilo previše. I zato sam rekla ovo što ja sada radim i tako kako radim sa preko tih svojih vida, je zato što još uvijek vežbam. Trebalo bi da radim onako kako sam ja dobila informaciju kroz grupne radove i da onda u seansi to provučem negde, ali ja još uvijek, što ne mogu mnogo dugo to da iznesem, da pucim tu vibraciju kroz sebe, još uvijek ne radim na taj način, možda u nekom trenutku. Sigurna sam, evo sad ne znam da li će se neko javiti posle ovoga, ali sigurna sam da ima još ljudi koji imaju neka slična iskustva, mislim, prosto. Sad će ovo zvučati previše onako naučna fantastika, ali kad sam nekim ljudima ispričala te svoje snove, koje sam ja imala ranije, još kad sam imala u svojim ranim 20. godinama, oni su meni rekli, ali znaš, to ti je jezik svetlosti i postoji neki jezik koji je opšte prihvaćen među u tim višim dimenzijama, i pretpostavljam to je astralni jezik i na tom višem astralu, i postoji jedan jezik kao što je Esperanto, na primjer, koji je opšte prihvaćen među svim nekim bićima da bi mogli da se sporazumevaju. Zato što kada svi dolaze, to su kao različite rase, i onda da bi mogli da se razumeju međusobno, oni koriste taj jezik, ali postoji razne neke druge metode da kad telepatski neko razgovara sa tobom, nije bitno kojim jezikom razgovara, razumeš. Da. Kakve snove si imala ili kakve simbole si viđala? Kako se to trebamo zamisliti? Ja pretpostavljam da većina nas koji slušamo će ovo je sad nešto novo, nešto drugačije. Svi znate kako, mislim, znate kako izgleda simbol zvezdu, osmica, ili ne znam, neki trouglovi, znači trougao, ali unutra je spirala. Znači, spirala kako izgleda, kao od spirala koju crtamo po pesku, onda spirala ili nešto što iz toga spiralno može da izađe. Uglavnom su to kružni simboli, elipsasti simboli. Ako ima linija i tačaka, uglavnom su prate, znači nešto što može da bude elipsasto, kao na primjer duplo V s nekim tačkama, ili prosto onako kako ja vidim kad meni to kao svetlost dođe, su zapravo dve zmije koje sačinjavaju te simbole. One su od svetlosti, one sačinjavaju te simbole. Ti simboli zapravo da dođu na taj nivo na kome svetlost prerasta u neki vid forme, jer to jeste neki vid forme, ne ovako gust kao ovaj u kojem smo mi, onda se pretvara u tu neki određeni jezik. Mogu da izgledaju drugačije, znači mogu budu linije i trouglovi i pravougaoniti i da budu baš tako četvrtasti, pravilni jako oblici, ali nekako to nije moj, nije moje, znači moje više nekako nešto kružno, elipsasto, nemam sad ništa što bih mogla da vam pokažem, da biste mogli to da zamislite, ali razmišljam gde biste to mogli da vidite. Ok, sad samo neki kružni simboli, elipse. Da, nešto, da, pa zato što ja nisam vizualni umetnik u tom tipu, pa da ja to sad naslikam ili da naslikam, to mi baš ne ide od ruke, ali tako uglavnom izgledaju, da. A reci ovako, sad kad znaš jezik svetlosti, ajde da tako kažem, naučila si ili si setila se ili kako to već funkcioniš? Više sam ga se setila, da. Aha, to tako funkcioniš. Da, šta ga možeš iskoristiti u ovoj fizičkoj stvarnosti, ovdje tu kod nas? Za promjenu vibracije. Znači, to i kada radim to na videokanalima, to je prosto kao energetska transmisija svetlosti.
koja ide direktno po onom što sam čula od nekih ljudi koji su to slušali, zaista direktno im ide u srce i budi neko sećanje. Neko od njih jako brzo to primi i imaju neke vizije, makoliko to kratko trajalo, neko ne, ali neko emociju budi u svakom slučaju. Znači to i po onom što sam videla sa klijentima tokom seanse, kada oni dobiju sami do svoje duše, menja vibraciju. Znači, podiže vibraciju na viši nivo i prosto, ja znam da sad ovo nije naučno i neće zvučati naučno, ali nekako to je zapisano u našoj energiji, našem DNK, ide direktno tamo gde treba da ide i prosto menja i kodovi, jer to jesu kodovi. To prosto, ne znam kako da vam objasnim, za mene je to pipljivo, jer ja to kad osetim, ja ga osetim fizički. I većina ljudi koji sluša to što je radim i oni to osete i žive fizički, tako da ja znam da to meni nešto radi i da to mene menja. Sada ne mogu baš da kažem na koji način, ali samo to što sam otvorena dovoljno sada da mogu da pričam o tome, a da pre par godina to nisam mogla i nisam prihvatala i da sam od svoje 20 imala takve osnove, a nisam o tome pričala, je dovoljno velika promjena. Postoji strana koja se zove Remembering Love and Light Language. Ta devojka koja je sa druge strane planete na Tajlandu, ona, nju sam pronašla u drugom slučaju, ona slika, kod ona i piše, postavlja to pismo i to je slično pismo onome koje ja viđam. Tako da ako nekoga zanima, može da potraži pa da vidi. Znaš šta me zanima, sad recimo ti radiš regresivno, jel tako, i kad dođe klijent kod tebe, da li ti se dešavalo da toku same seanse, znači krenete da radite na nečemu, i da se klijent možda podsjeti ili da viđe takve simbole ili da se to pojavi nije otkud i da ne znam šta se dešava. Da, jeste se dešavalo i klijenti uglavnom ne znaju šta je to što vide. Ona mi kaže, viđam neke simbole, pa onda kaže, ne znam da li su ovo rune ili ne znam šta, zato što povezuje sa onim što njoj je poznato. I uglavnom kada govorimo o nekom drugačijem pismu, znači onda znamo svi ona slikovna pisma, pa je to ili egipatski simbol ili majanski simbol ili ne znam... rune, najčešće povezano ono na što im prvo padne na pamet jer drugačije je da su rune i svi znamo i videli smo kako izgledaju i ja sad ne znam, pošto nisam u glavi klijenta, šta je konkretno ono što on vidi, znači da li je to sad jer nije mi baš, neki mi detaljišu, neki mi ne detaljišu, da li su to kružni elipsasti simboli ili su kao rune su, oni su vrlo onako pravolinijskog oblika i vrlo oštre. Tako da je to drugačije, ipak malo jezik od onoga što ja vidim, ali svakako to i izgleda drugačije, a i kad se izgovara, pretpostavljam kad bi neko izgovarao, da bi se izgovaralo drugačije. I svaka runa, kao što znate, predstavlja nešto. Ja sam, na primjer, i svoje ime na tom višem nivou dobila tako, kao vatreno slovo, koje je bilo izgledalo tako, kao nešto što je meni poznato, pa sam istraživala posle, imala neke dve tačkice gore i sam jasno videla tako tu je ovako, vrlo jasno došlo i bilo je u vatri. Ja sam onda istraživala i pitala sam tog učitelja tog trenutka šta je to. On je meni samo rekao da ja to vidim u tvojoj energiji, ali mi nije rekao šta je, mi nije rekao šta zna. I to je bilo 2010. i trebalo mi je odosta vremena, posle 5 godina, da dobijem značenje toga, ali ne znam ni dan danas kako to da izgovorim. Niti sam tada videla kao vatreno slovo, a posle izvesnog vremena, i to je bilo posle 5 godina, smirenije i plavo kao nebo plavo, odnosno kao voda, otprilike kao voda, tako da prvi put je bilo vatra. I bilo je štampano, a prvi put je bilo pisano slovo, ali isto slovo. I to sam ja, to slovo predstavlja mene, simbol predstavlja mene konkretno, tako da zato kažem svaka runa, ima neko određeno značenje koje je dublje, znači nije sad, ja ne znam dovoljno o runama da bih vam sad pričala o tome pa ne bih da zalazim u tom da se ne upetljam u nešto što mi nije dovoljno poznato, ali ima ljudi koji su tokom svojih nekih procesa dobijali runu, kao i onda mi kažu to sam ja, ta runa predstavlja mene. Epa, tako neki simbol predstavlja mene i nekoga od njih i ti simboli zajedno sa nekim još drugim koji su slični koji dođu, menjaju naše lične kodove, znači našu vibraciju, naše energije menjaju, tako da čiste tu staru energiju koja nam više nije potrebna. Zapravo mi smo to tokom seanse već uradili, čistili da bi oni uopšte mogli da prime nove kodove koje u njih upisuju kao novi programi
koji u njih upisuju nešto drugo što je njima potrebno tog trenutka i podižu ih na neki viši nivo na kome će, kao, to su prosto znanje koje se upisuje direktno u energiju, a ne, znači, direktno u podsvest, a ne, i ono postane vremenom svesno i to ne izgleda tako što, a da, ja znam, sad je to zapisano tu i tu, ne, nego vremenom počneš da razvijaš nova interesovanja, dolazi ti neka nova znanja i ovaj, odjednom znaš neke stvari koje se čini tog trenutka kao da si ih uvek znao, a zapravo pre godinu dana možda ti nije ni padalo na pamet. Tako da to prosto tako izgleda. Ali uglavnom, po onome što sam videla da drugi rade, znači kada rade sa tim, oni pevaju, znači pričaju te jezike i onda posle izvesnog vremena toniraju, pevaju. I onda sama ta vibracija koja dođe kroz taj ton budi neko sećanje u nama sami. To nije uvek svesno sećanje kao što nije bilo ni kod mene, ali može biti svesno. Pretpostavljam, nije se mnogo ljudi bavilo time kod mene u seansi i da se pozabavimo time moglo bi biti svesno. E sad, bila je ta jedna klijentkinja koja je čula tokom svoje, znači to je prošle nedelje, čula tebe kako peve na neke tonove proizvodi i rekla je da radi u nekoj piramidi, neke ritualne radnje. To je bila plava sa kristalima i onda je dođu arhanđeli i onda ona leti sa njima, pretvori se u nešto drugo i na tom nivou radi nešto drugo. Znači, to za mene znači nas to povezuje sa našom dušom i sa sećanjem naše duše i podsjeća nas na ono, na naš identitet koji mi imamo na tom nekom višem nivou i gde mi na ono što mi zapravo radimo tamo, ko smo mi zaista. Da. Ovo je jako zanimljivo, kažem, nismo se susretali s ovim, kao što si sama rekla, nema toga ovoga da se ne priča bar javno. Pa poslušajte, evo, probajte da poslušate ove koje se, znači, postoji još par njih ili ako ukucate na YouTube Light Language, izaći će vam mnogo različiti. Znači, Judy Satori je prva, ja mislim, koja to radi i koja ima, i koja baš dugo, možda 20 godina to radi i ona radi te energetske transmisije, ima ljudi koji je slušaju, posle toga su mi se javljali. Meni ona lično ne prija, što ona izgovara nije slično vibraciji koju izgovaram ja. I, i to ne znači da je loše to što ona radi, samo prosto meni to ne prija. I morate imati dosta energije da biste to mogli da uradite, zato što je prosto, bukvalno kao da energiju kao vodu, kad bi ja sad mogla nekako da držim neki balon vode u ruci, pa sad tebi dam, i to na taj način tako se negde prenese. Što ti ne primiš u ruk, nego primiš direktno u sebi. To je zapravo i na neki način prenos znanja, jer na višem nivou, kroz transmisiju svetlosti se to dešava, mi čitamo knjige na ovom našem jeziku, ali u knjizi je isto tako svetlost. Ovo je negde drugo zapisano i to je, kako jedna moja prijateljica rekla, to je kao ti nešto spuštaš, kao da sa astralnog nivoa onda spuštaš nešto na fizički nivo i to je jedini način na koji ja mogu da ga materializujem. Zapravo, materializuješ svetlost na taj način. A i ne znam, i kabala, u kabali isto imate simbole i oni smatraju da je svet i nastao od tih njihovih slova koje i tih 72 imena Boga koje oni koriste u raznim kombinacijama i to je zapravo to, samo što taj jezik nije, ja imam ovdje negde na svom zidu, ne mogu, možda mogu da skinem sad to da vam pokažem, ali nije sličan uopšte onome što ja vidim. Zato što sam jedno vreme istraživala, pa sam mislila da li je to sanskrit, da li je arapski jezik, da li je jevrejski, ali nije ni novojevrejski, pa da li je ovaj starojevrejski, ali nije ništa od toga, znači to je taj neki jezik svetlosti. I sad, koliko god da ovo zvučalo možda onako čuludo, ali prosto to su stvari o kojima ja treba da pričam i sad nemam više problem sa time da pričam, jer eto ne. Kako bi drugi ljudi kojima se to isto dešava znali da se sa njima ne dešava ništa loše. Ali to, izvini, prekinula sam. Da, to nosi određene stvari sa sobom, treba znati to izneti. Mislim, zato treba imati određenu dozu duhovne zrelosti da bi to moglo da se iznese, da biste, zato što to vam se dešava, zato što možete to da koristite, možete drugima da pomognete na taj način, ali ako krenete da se zatvarate, kao što sam ja između ostalog radila, onda može vama samima da bude teže sa tim, jer ta energija teži da izađe negde. Ona negde mora da izađe. Ne možete da je zadržavate samo za sebe.
Hvala ti, draga, puno na hrabrosti da ovo podeli s nama. Prvo to, moram da kažem, i što si podelila ovaj način s nama. Reci nam ovako, gdje mogu ljudi da ti pišu? Možda oni koji vide slične stvari ili ne znaju, žele još nešto dodatno te pitaju ili ima neka pitanja. Gdje mogu da prate tvoj rad, da te kontaktiraju? Možda dođu na neku seansu. Imam i ja YouTube kanal koji se zove Terapija duša, Soul Therapy, kao, isto kao moja Facebook strana. Ima ljubičasti logo sa cvetom života. I jedno i drugo, mogu da mi pišu na mail terapijaduša@gmail.com, mogu isto da pronađu na mojoj strani, web strani, ali tu više o regresijama i o hipnoterapiji. Znači, ovo na neki način ima veze sa regresijom zato što su to prisjećanja, znači toga ko smo mi. Kod mene se to razvilo tokom regresije, znači može i kod drugih ljudi koji su zainteresovani nešto takvo. I da, nekada neke stare stvari koje smo prosto, ne moraju one da odu, da više ne postoje u našem životu, ali ono što nam se dešava moramo da se otvorimo da bismo mogli da radimo ono što je prosto svrha naše duše, poenta naše duše. Tako da nije poenta toga što ste dobili, da to negdje skrivate od sveta. To je prosto negdje moja poruka. Onda ćemo to ostaviti onako kao poruku da zaokružimo današnje druženje. Draga, hvala ti puno, puno. Mislim da ovo otvara dosta pitanja, ali smo dali onako prve neke informacije da se upoznamo prvo sa ovim stvarima, da možemo da sagledamo. Da, hoćeš da pričam par minuta? To minut, dva, da prosto... Ajde, pa ti sad reći, ali samo moram malo da se povežem, a ti sad posle reci da li si nešto osjetila. Treba mi samo malo, pošto smo pričali, treba mi malo samo. Ok, čekamo. Jenaka ja kuana tijaše teke te kanua tanna ču. Jenaka te ano tijaše, jenaka te jana kava. Kina katua ču kanne ti kina kuana. Jenašiva kahana katija, sijena katina, naka teja tu. Jenaka šija kehana ka, jenako ana čija na ja katija tu, naka ti. Kona hoći, naka ja ću na teka. Koliko? Može duže da traje, ali dobro, da ne bih uzimala više vremena. Wow. Ono što sam osjećala, znači ovo je bila neka transmisija nezasmirenost. Wow, ovo je jako zanimljivo. Moram da priznam da jeste čudno, strano, nepoznato još uvek, ti nas sad uvodiš u sve ovo, ali je jako zanimljivo kako takve stvari postoje da nismo znali. Da, kad bi slušala malo duže i kad prosto uđeš u to, zaista bi osjetila da ti se nešto dešava ili u određenom delu tela ili nešto. Mislim, tako je bar kod mene išlo sad, eto. Kad znaš, pa istraži, možeš drugi da poslušaš. Hvala ti puno, puno, draga, na svemu ovome što si bila tu sa nama. Čekamo te i neki naredni put. Nekako ti nas uvek iznenadiš, ali volimo da iznenađenje da upoznamo. Svašta toga ti znaš, a nisi pričala dosta, tako da hvala što si ovo isto podelila sa svima nama. Hvala tebi na strpljenju i na razumevanju. Sve super. Hvala i vama svima što ste nas pratili. Verujem da ste čuli nešto novo, nešto drugačije. Istražujte, pogledajte, pitajte Oliveru. Da, zanimljivo jutro u svakom slučaju. Hvala što ste bili tu. Uživajte u ovom divnom i magičnom danu. Ja vas čekam već na narednoj jutarnjoj kafi utorak. Link ćete pronaći na dobro poznatim mestima, Facebook stranica Team Sinergija jutarnja kafa. Isto tako objavljam to na YouTube kanalu. Zapratite nas i ovde. I ako smatrate da ova emisija može služiti drugima, podelite i na svojim društvenim mrežama i hvala vam puno i na toj sinergiji. Uživajte i vidimo se u utorak na jutarnjoj kafi. Veliki pozdrav svima. Ciao.